Ako ofarbamo kosu, činimo li greh prema Bogu, jer želimo da izgledamo drugačije od onoga što nam je On odredio? I šta će biti sa ženama u svetu koje su radili plastične korekcije? Hoće li odgovarati pred Bogom za to? Znaš kako, u Bibliji piše, Bog ne gleda ono što čovjek gleda. Čovjek gleda ono što je spolja, a Bog gleda na srce. Znači, to da li neka žena farba kosu ili radi plastičnu hirurgiju, sigurno da to nije nešto što je ugodno pred Bogom. Ali Bog ne gleda to. Bog gleda srce čoveka. Da li čovjek ima pozitivnu tendenciju? Da li ga interesuju moralna pitanja? Da li radi, da li on napreduje u svom životu duhovno i moralno? To je ono što Bog gleda. Znači, to što neko radi, neko što farba kosu, što je po tom pitanju iskompleksiran, ili radi neku plastičnu hirurgiju da bi bio lepši, šta ja znam, sigurno to nije ugodno pred Bogom. Ali nisu to stvari zbog koji će Bog sutra ljude da uništi. To nije, razumeš? Ili ako neka devojka se takmiči u fitnessu i sad ona izađe na binu i pokazuje mišiće i ovo, i sad ona se skinula kupaći kostim, neće Bog nju zbog toga da uništi. I da razumeš? Bog gleda na srce ljudi. To su nebitne stvari, to su sitnice koje nisu bitne. Postoje suštinske stvari kojima mi treba se baviti. Isto tako, postoje ljudi, ovaj se deklariše kao musliman, ovaj se deklariše kao hrišćanin, ovaj kao jevrin, ovaj kao ateista. To je periferno. Centralno je kako on živi. I to je ono što Bog gleda. Kako on, jesi ti moralan ili nisi moralan? Znači, ne moramo mi da se slažemo oko nekih teoloških pitanja. Jesi ti moralan? Jel činiš drugima ono što želiš da drugi tebi čine? To su suštinska pitanja. A to farbanje kosi, ovo ono, to je periferno, naravno da to nije, ja ne preporučujem da se to radi, ali postoje ljudi koji se farbaju, a i žene koje se farbaju, a koji su dobri ljudi i koji rade pozitivne stvari u ovom društvu. Sad neću da spominjem neke poznate ličnosti koje se farbaju i muškarci se farbaju. Rade pozitivne stvari. Šta sad ja njima da pronalazim crno pod noktima? Mi živimo u svetu i u državi gde nam gori kuća. U ovima na zapadu je kuća izgorela, tamo spasa nema. Ali nama u Srbiji gori kuća, ali mi možemo da ugasimo. Da ugasimo taj požar. I mi treba se... I postoje ljudi koji se bave, koji rade posao vatrogasca. Koji čuvaju mir, koji se bore, koji daju neki pozitivan doprinos. I mi treba da gledamo, ne treba mi vatrogascu da gledamo crno pod noktima, da mu tražimo da li on se farba ili da li je radio neki lifting ili neku depilaciju ili ne znam šta je radio. Evo ovi momci što su... sretnemo u mom, gde si Mirlj, ovo, ono, a mi, na, ovo, mi ne pušimo, ne pijemo, ne drogiramo se, a jure, rekao, jurite žene, jurimo, kaže, jurimo. I vidimo one, briju grudi, da, mnogi muškarci briju grudi, obrijali grudi. Šta, vrate, ti briješ grudi, vrate, šta, zašto briješ grudi? To je sad, i sad neću ja njemu da pronalazim mane što on brije grudi, razumeš, njega interesuju ove pametne stvari, jeste juri ženske, mislim, to je veliki minus. Ali možda će da se iščupa i od te droge. Bog vidi njegovo srce, sada ja njemu da pronalazim mane, ja to ne bih.